Nemam nikakvih želja, najveća mi je želja da prođemo sa portalom, onda hoće biti, ako prođemo, onda ćemo vidjeti. Pripremit ćemo se opet dobro za svakog protivnika, neovisno to to bude. Znam da bi vama to bilo najinteresantnije da to bude Crvena zvezda, ali kažem, kogod bude, mi ćemo se dobro pripremiti.